priče. Tako je. Halo. Halo. Dobar dan, poštovani. Dobar dan. Dobar dan. Jesi ti Šapunja? Ne, ja sam. Jej, ja sam Pručan Perfekat, ja sam jedan jako mator tip. Odlično, takvi nam trebaju, vi ste pokretačka snaga ovog društva. Vidi ovako, ja sam, trošim 78 godinu. Bravo. Svaka čast. I, čekaj, i još uvijek sam zaljubljen u prvu ženu koju sam odvuku u krevet sa 16 godina pre 58 godina. Bravo. Pa jebi ga, nije to vidite što bilo, to je bilo pedofilstvo i tako dalje, nema veze. Jel nije bilo telefona? Nije. Ma kakvog telefona? Ja sam sad sa njom, penzioner sam. Ali imate mobilni danas? Pa ima mobilni, ali ja ne znam da rukujem s njim. Kažem, ja sam izumiruće vrsta, bre. Tako da, ja sam te preko ovog stabilnog jedva dobio, umešao sam se, ova moja vršnjakinja što je govorila, i mi spavamo, ta moja obožavana prvenčana, u jednoj sobi, sa paorskom pečkom. Ja iz Novog Bečeja, to je iz Turskog Bečeja, to je originalni naziv, ti govorim. Dobro. I očamutni cigalje ide, to je ovde uobičajeno. Njen krevet je ovako pored onog zapadnog zida, moj pored istočnog. I kad mi dođe, a dođe mi, jako imam 78 godina, Bravo. pa kad dok pređem s mog kauča, donje on padne, jebi ga, ne treba tu da se tako da što se tog tiče, ja mogu da kažem i moje ime i prezime i broj. Ne mora to reći. Ne, hoće da ali ti da kažem, vas ne bi zvali. mi smo u našoj Varošici poznati Sima i Anđa, ja sam još uvijek zaljubljen u nju. Bravo. I pa ne, to je ludilo, deco, vi to, šta ja znam, ja sam čitao tako ti i Dostojevskog, ali to je dar Boži. A jel su vas prekidale nekad komšije tu ili rodbina da vam dolaze? Pa ne, pa ja sam nju Juri, ona je bila, ja sam nju izmislio. Ja sam na plaži sam, ja sam takvu devojku želeo. Ja sam inače bio pusti Sima i od mene su se odustali i popa i policija. I ja sam nju osvojio svojom upornošću. A ona je, ja kažem, ona je ja sam nju izmislio, ona je unuka Sinimave Bandaraniku, tako je Garava, i ona je, recimo, na plaži bila najlepša. I pošto sam ja bio tako kao što sam bio lud i kažem, odrekli smo se, nisu teli u skoj da me prime nikako, i dobro, sada te ne gnjaju s tim. I ja, evo, kaže mi moja Anđe Prvančana, sad je tu da te pozdravim. Ona je i letos, mi se kupamo u Tisri, ja sam je naterao da obuče bikini, koja je nosila kada je bila mlada. A je Anđa tu sa vama, čujemo i... Pa dajte nju da čujemo. Sad tapsik, ona mi kaže sam ja blesav, dajte nam Anđa, možete mu Anđu da čujemo. Da, Anđu, uzmi telefon pa se javi, tako da mi smo sa Goricom ovom Nešoviću, u Menence smo imali susret. I to je bilo super, ona je naša favoritkinja. Momenat. Ovde je Anđa. Poštovanje, Anđo. Halo, ovde je Anđa i sve vas pozdravljam. I mi vas. Ali istina ovo što slušam i redi da završimo. Puno pozdrava. Ljubimo. Hvala, prijatno. Šapunja, ona se poboji mene, ja sam ludak par excellence. Niste, odlični ste. Hoću da ti kažem da meni je prelepo.
I evo vidi čuješ kako... Pa drago nam je zbog vas, eto. Kad i mi tako, bilo bi super kad dođemo u vaše godine. Naše snaje iz Beograda i nema veze, ali nije uspelo. Zaljubila su nas Kina dosta ovde, sad se vratila i tako dalje. Dobro, Simo, stvarno moramo da prekinemo. Poljubite Anđu naše ime. Prijatno. Doviđenja. Eto. Evo nekoliko poruka stiglo umeđu vremenu, kaže razgovor preko telefona daje posebnu draž, pogotovo kod oralnog seksa, provereno Joca. Kaže Bacus, joj, ali ste me uboli sa temom, čovječem, ove devici meni je počelo da se dešava, da bukvalno čim se dotaknemo, zazvoni nečiji mobilni, tako da ih sad panično prebacimo na silent, jer znamo da ako to ne uradimo, eto nama društvo u krucijalnom momentu. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Znači, koliko se dede ispriča, ja zaboravim što se da kažem. Za medalju. Eto, tako je, kako je. Dobar dan, kako ste? Dobro, kako ste vi? Evo, nije loše. Ali je bila poučna priča. Pa, koliko sam razumeo. Sad sam ja